دور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Hvala Allahu dželle džalaluhu na njegovoj blagodatnoj poslanici na uputi na islamu. Donosimo salavat i selam poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu porodicu, ashabe i sunne koji ga slijede do sudnjega dana. Večeras govorimo o čestitkama u islamu. Znači, gdje i kako je Allah dželešanu propisao, to jest kako je šerijat propisao, na koji način se donosi i koji je li pogodam da se čestita nekome nešto. Mi imamo jeli određene situacije, onaj kao što je Ramazan, kao što je Bajram, ženidba, sticanje znanja, tako dalje, onaj gdje određeni jeli u tim situacijama ljudi čestitaju jedni drugima, je li tako? Pa mi ćemo spomenuti neke jeli onaj ono što je najrešenije, što je jeli onaj nama potrebno da znamo s te strane, sad će nam je šerijet došlo. Prvo je čestitka za Ramazan. Znači, ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čestitao ashabima i što nama mešhura, što je nama propisano, jeste da čestitamo nastupanje mjeseca Ramazana. Da čestitamo nastupanje mjeseca Ramazana. Inače, kad se radi čestitke u islamu, jeli, onda dolazi u obliku dove uvijek. Dolazi u obliku dove. Znači, nije ono kažeš čestitam ti ja sina. Šta znači čestitam ti sina? Šta znači to? Znači, to nije nikakve dove. Znači, treba dova da bude u obliku šta? Treba čestitka da bude u obliku dove, jel tako? Pa poslani sam vam sveme, kroz čestitku koju donosi ja samo, stvarno nije, on ima daje kao kaže bušu, daje im muštuluk, daje im moštuluk. Tako da čovjek kad čestita da ti unese ono, je li, tokom svog govora, tokom čestitke da veselje, jel tako, da ti je drago što ti on izgovorio te riječi. A poslanik sam seleme kad govori o Ramazanu, jel tako, spominje se da je takum Ramadan šehrnu barekun. Fera da Allah azze ve džele alikum usijamehum. Kaže, tuftu hafija babu sama, od toga kufije babu džahim. Kaže, jeli, došao je mjesec Ramazan. Došao je mjesec Ramazan u barek, koji je lačno vama popisao da u njemu da ga postite, tako da ga provedete u postu. Kaže, u njemu se vežu šta? Šetanju lance. Ja tako? U njoj postoji, otvaraju se džennetska vrata, zatvaraju se džehennemska vrata. Kaže, u njemu postoji jedna noć koja je bolja od hiljadu mjeseci. Jel' tako? Pogledajte kako, na koji način poslani se znači, čestita sama dolazak Ramazana. Znači, objašnjava, hoće da mi pojasni u ovoj čestitki, ha, kako dolazi, kako pojašnjava šta je to što nas treba da obraduje kad mi kažemo nekome, evo, desilo se ovako, eto da ti ja to čestitam. A on kaže čestitam ti, evo ti šanse da uđeš u džennet, čestitam ti, evo šanse da oprosti grijeh, čestitam ti, Allah šanu oprosti i tako dalje. Ovako izgleda čestitka jedna onaj, koju čovjek treba da uputi jel, prilikom događaja. U jednom rivajeta kaže, kod imam Ahmeda kaže, kane Rasulullah sada jubeširu ashabehu, da im se obeseljavo da im je donosio muštuluk. Da im je donosio muštuluk, a kaže, evo sutra nastupa Ramazan. Jel' tako? Pa kaže ulema, u ovome hadisu, ovih rivajtara, kaže, razumijemo, mešruija, znači propisano je da ljudi čestitaju jednim drugima nastupanje mjeseca Ramazana. Jel' tako? I kaže, ovo je osnova, jel' u ovom hadisu, razumije se ovog hadisa, da je ovaj hadis, kaže, jedna od osnovi čestitku islamu, da ljudi imaju pravo, da im je propisano da jedan druge kad sretnu, ali danas, iako je u pitanju, onaj, to smo prošli put govorili ova tehnika,
onaj, kad se radi o odnosu između ljudi, jeli, i održavanje rodbinske veze, se misli na fizičku vezu. Je li tako? Mora biti dodir fizički, je li tako, spoj fizički, da bi to bilo onako kako to šerijat od nas traži. Jer kad nije isto kad se ti, je li tako, postelami s bratom zagrliš, ha? Nije, ne spadaju grijesi kad ti pošalješ poruku. Jel, kad dođeš do fizičkog kontakta. Održavanje rodbinske veze je od sile, od vesele, jesi u siletu, rahim. Spajanje rodbinske veze misli na fizičko spajanje, da moraš da vidiš, da se poselamiš nekim, ne da mu postaviš, da ga nazoveš mobitelom. To nije održavanje rodbinske veze. Pismo, čestitka, tako dalje, nego se mora doći do fizičkog kontakta. Jeli? Pa je ovim stvarima puno bolje da čovjek fizički se sretni, jel tako, nego da to radi, da to radi preko poruka. Allah što je najbolji zna. Na kraju Ramazana imamo šta baj? Imamo Bajram. Znači druga čestitka je za Bajram. Jel tako? Po pitanju Bajrama došla su dva hadisa od poslanika Salaseleme, koja su oba hadisa munker. Znači da kažemo da je strogo uzmat za dokaz, strogo je zabranjeno uzmat za dokaz. Znači veoma slabiji, da kažemo, skoro izmišljeni hadisi. Koji su oprečni jedni drugima. Znači, dva hadisa koji su oprečni jedni drugima. U jednom se kaže da je poslanik Salaseleme čestitao, da je došao Asapom mu čestitao Bajram, tehabel Allahu poslanići, tako. Pa on odgovorio na to. A u drugom hadisu kaže, došao je Asap pa čestitao poslaniku Salaseleme Bajram, a mu rekao tehabel Allahu, pa on kaže, krenuo glavu, nije mu ti odgovoriti. Jel tako? Hadis je kod, samo vidim, kod Bejheqija. Znači, hadis je kod Bejheqija i jedan i drugi su kod njega. Pa kaže hadis munkar. Pa kažemo, jel, po pitanju dokaza, da ga uzmemo da je dokaz da je dobro čestitat ili da je zabranjeno čestitat, kažemo, ove hadise mi ne prihvatamo. Ali prenosi se od sila, prenosi se od nekih ashaba da su oni drugima znali čestitat, tako bi lalao mina. Mi nam kada da Allah šanu primi od nas i od vas, jel tako? Imam Ahmed kaže, ako bi neko meni, ja nikome me neću početi da ja njemu čestitam, ali ako bi neko meni čestitao, ja bi njemu odgovorio. Tako li nama danas svetu kad je pitanje ona ova hidžreska, nova hidžreska godina, da čovjek ne bi trebao da nikome šta će čestitati. Ako bi neko došao pa mu, jeli, onaj, rekao, eto, Allah šanu dao nova godina, nešto se događa, tako dalje. Iako je Allah šanu odredio one meqadir i nekakve događaje, to se dešava u Lejletul Kadr. U noći Lejletul Kadr, ne dešava se ni za Bajram, ne dešava se ni za novu hidžretsku godinu, nego se dešava negdje tamo u sredini, u Ramazanu, tako. Onaj, ako bi gledali na to, onda mi trebali čestitati to vrijeme, jer se tada nešto događa, ta se doba prima. Međutim, narod je uzeo običan kakav da čestita ovo za Bajram i za iza novu godinu. Jel tako? Pa kaže, ako uzmemo da su asabi čestite jednim drugima, i ako iko noslat suneta, jel tako, i ako iko živio sunet, onda ti imam Ahmed, pa kaže, ako ti neko čestite, ti nemoj da započinješ nikome, ali ako bi neko tebi čestito, pa rekao da Allah primi od tebe, bajram šerim, bajram osnovno, onda čovjek treba nam što odgovori, inšala, nema na tom stanju, tako nije biti, da li će to biti na bosanskom jeziku, turskom i tako dalje, nema smetnje da čovjek odgovori na njegovu, na njegovu čestitku. Allah što je najbolji zna. Što se tiče, on ima, kad bi govorili o tome, onaj, čestitke za ove, jeli, praznik koji nisu naši, kaže Allah šenu velazine la ješhedune zure, govorio i Ibadur Rahman, pa kaže oni koji ne lažno ne svjedoče, to jest ne kažu, ne prisustvuju ili ne čestitaju laškim praznicima. Mi imamo, jel tako, dosta njihovih praznika, čovjek ne bi trebao nikako da učestvuje, ona niti da im čestita, niti da im ovo, ono, razumiješ tako, niti da se veseli sa njima, ali nije nam to tema, čovjek treba da to šta svakako izbjegava, jer kažu
prihvatanje ili čestitanje malog Boga i tako dalje, ono automatski kao ti, eto, da ti to njima nešto njihovo poštuješ. Mada mi kažemo često, dobar je čovjek, ne fališ mu vjeri, jel tako? Treća čestitka je čestitka za teubu. Čestitka za teubu. Znači, ako mi znali da je neko od naših bližnji ili naše braće počinio nekakav grijeh, pa javno obznanju svoju teubu od tog grijeha, sunnet mu je da mu se čestita. Ulema kaže, to nalazimo u suri Teube, stvar događa nalazimo u suri Teube, od trojice ashaba koji su dostali za bitke na Tebuku. Jel tako? Hilal ibn Umeje, Murare ibn Rabija i Ka'b ibn Malik. Pa Ka'b ibn Malik prenosi svoje događaje, jel tako? On su izostali, ono da kažemo, bez nekakvog razloga, međutim, Allah samo htio da razotkrije preko njiha. Oni sami nisu bili cilj, nego je bio cilj da se razotkriju u nafsi i tako dalje. Pa zabrajeno bilo njima naziva selam, odazivat na selam, čak je naređeno da se odvoje svojih žena i tako dalje. Sve dok Allah samo nije razotkrio munafike, a onda je Allah samo, on su međuvremeno tako, iako je vidimo kolika je zemlja njima bila tjesna od onoga što su nosili svojim grudima i tako. I tražili su da me Allah šanu oprosti, da bi na kraju da katave Allahu, ali salate ti lezi da hulif, ali tako. Da bi Allah šanu na kraju obznanio, da Allah šanu primio njihovu tevbu, ja tako. Pa kaže kogod me je sretu od, kogod me je sretu od ashaba nakon što je obrinjeno jajti, kaže čistito mi je tevbu. Pa se na kraju, kaže, otišao do u mešći gdje je sjedio poslanik sallallahu alejhi ve sellem sama, pa spomine jednog ashaba da je, kaže, jedini on iz te grupe, kaže, ustao pa mu on čestitao, ja tako, o teobu, pa kaže, ja to njemu nikada zaboraviti. Pa Leman kaže, ako bi neko, kako smo kazali, znamo ljude koji piju ili, ne znam, kradu ili nešto činio, šta ja znam, ako bi činio grijehe pa dođe jednog dana, kaže, ja se pokajao, ja sam to ostavio, sunnet mu je da mu se česti, da kaže Allah šanu, ja te, jeli, da Allah šanu primi tovu, da ti oprosti grijehe i ona da ti bude sa srećom. Ja. Mi smo više zauzeti sa nekako sa bajramom i sa drugim stvarima, više nego što ljudima nekad čestitamo nekakav povratak, onaj, samo znamo čestitati ljudima ili on nekakav bude neko primio islam i tako dalje, pa ono ljudi priđu i šta, čestitaju mu tako. Mada je, da kažemo, u takvim situacijama i takako sunet ljudima čestitat, ona, ali kažemo i od nas, ako neko počinje nekakav grej bude radio, sunet mu jednom priđenu, pa da mu onaj čestitemo, da uputimo dovod Alašanu, oprosti njegove grije. Jel tako? Četvrta stvar, čestitka za novokupljenu stvar. Čestitka za novokupljenu stvar. Znači, kada neko od nas kupi auto ili jahalcu ili kupi košulju novu ili kapu ili cipele, sunnijete da mu mi šta će? Čestitam. To je rasio tako. Elbis džadiden vajš hamiden mut šehida. Obuci novo, živi dostojanstveno, tako da predstaviš kao šehid. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također, kada bi nekome dao košulju ili drugim situacijama prenosi, da bi znao kazat, onaj, obuci ovo, da Bog da se pohabalo na tebi, Allah zamijenio ti novim. Pa je, kaže, i u ovim situacijama znao poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta da ljudima ukaže, kad neku blagodati Allah šanu dane, da ti njemu na tome šta čestitaš, a vidimo što kaže, non stop se kroz ove čestitke spominje Allah šanu i dova, da Allah šanu da u tome berekate, da u tome, jel tako, onaj, da čovjek tu nadživi. Peta stvar jeste čestitka za stečeno znanje. Čestitka za stečeno znanje. Obično kad govorimo i u šarijetu, kad se govori o znanju, misli se na šarijetsko znanje. Jel tako? Međutim, nije strano da ljudima čestitam ni kad završi nešto od ovih, jeli, osvjetskih nauka, ali na prvom stepenu i 99 stepenja, ako ćete, stoje uvijek, misli se na šarijetsko znanje.
Ubej ibn Ka'b prenosi, jel tako, da je kaže, rekao mi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja bih munzir, a tedri, eju ajatin min kitabillahi ma'aka a'zam. Kaže, Ebu Munzir, njegov nadimak bio Ebu Munzir, kaže, koji je najznačajniji, najveći, najznačajniji ajet u Allah Dželešanu knjigi, znaš ti tu. Pa kaže, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Traži poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on nikada odgovorio. Kaže, znaš, pa kaže, opet drugi put. Pa kaže, ajetul, na kraju kaže, ajetul kursi. Pa kaže, li hneke la ilmu, ja eba munzir. Kaže, da ti bude znanje od koristi. Bilo ti znanje od koristi, kaže njemu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ja tako, da imaš uspjeha, da imaš korist od tog svog, od tog svog znanja. Pa ako bi čovjek, znamo da je naučio jednu suru, znamo nekog gdje se da učio suru, čestitam. Znaš nekog da je položio hefz, čestitam. Znaš nekog da je nešto naučio, ali tako, hadis jedan, trebamo prići čestitati mu na tome znanje. Poslanik sam ovog munzira ovako dodirio njegova prsa, pa mu čestitao, jel tako, pa možeš kaži, da pomiliš pa njegovim prstom, da kaži da ta vašanu da, da to učvrsti to znanje u tvojim grudima, da se okoristiš tom znanju, jel tako. S tim što treba, može nekad, nije može nekad, nego će se, to ćemo znati na sudnjem danu, ko je bio bolestan po pitanju onoga udžba, jel tako, da čovjek ne bi doveo u nezgodnu situaciju tako da bude zadiljen sobom. Da bude zadiljen sobom. Jer od svog znanja najgore je tražiti rijetko znanje radi dunjavka. Ja tako? Onaj ko bude tražio znanje kojim se treba steći za Allahovog poslanika lice, taj neće biti dženeta. Pa ima ljudi za koje se, kažu, nema bojati da ako mu budemo mi plahoga uzdizati po pitanju njegovog znanja, možemo ga uništiti, pa treba čovjek da zna onaj kako prema kome se ophodi, jel tako? Ali to kažemo, uglavnom, onaj treba ljudima, jel, prići s ove strane, zamoliti Allah Dželešanu da se okoristi svojim znanjem, jel tako? Šesto, čestitka za onoga koji se vrati sa puta. Ode neko na put, i kada se vrati sa puta, sunnet mu je da se, šta? Čestita. Sunnet da mu se čestita. Poslanik sam vratio od jedne bitaka. Kaže, došao kući pa mu je rekla Ajša, alhamdulillah lazi azeke wa akremeke. Pa mu je, kaže Ajša, ja sam mu čestitala taj njegov povratak. On se pobijela tako pa kaže, hvala Allah što koji je uzdigao, koji vas je počastio ovom pobjedom. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik kada se vratio čovjek sa hađa, da mu poslanik sam se rekao, Allah ti primio hađi i oprostio ti tvoje grijehe. Međutim, tvoj hadis je slab. Međutim, kažu, ako bi uzeli mi, da je poslanik sam se došao iz džihada, jel došao, dobio, Allah što on ga pomogao. Pa je čovjek otišao na hađ ili na umru, ona je vratio, pa mu čestitaš ti, i mi znamo da ljudima čestita mu i kaže Allah šantu primiju, hađi oprostio ti grijehe. Jel tako? Pa kažu, bilo kojeg puta, ako čovjek ode duži, 15-20 dana pa se vrati, kaže, mogli mi u sklopu hadisa, kad je sakupio na jedno mjesto, mogli bi izvući zaključak da je sunnet, kad god se vrati neko s dužih puta, da mu mi čestitamo, molit će Allah da se koristi od tog puta na kojem je on šta proveo. Još ako znamo da je obavio hađ, obavio umru, ne znam, išao na trgovinu pa zaradio novaca, da Allah šanu poveća bereketa u tom njegovom mjetku, da da zeka, da da sadako i tako dalje. Znači da kroz mi tu čestitku njemu provučemo nešto, molit će Allah da ga okoristi ti njegovim, jel tako, onaj izostankom od svoje familije. Allah što najbolje zna. Sedmo, čestitka za sklopljeni brak. Čestitka za sklopljeni brak. Imamo momci, a mogu i oni drugi da se žene, ako će, ne more samo momci ženiti. Jel poslanik sam s čestitojkom sklapanje braka? Jel nije? Ha? Jeste li? Kome je čestito brak?
A? Kako mi čestitamo brak nekom? A? Možemo vikom, što se pripali? Ne smijete čestitat nekom? Ja zostaj Hadisa koji govori o tako, onaj, o sklapanju braka, tako čestitanju. Najpoznatije je barekallahu leke. Barekallahu leke. O najpoznatiji hadis koji poslanik sam izgovarao, tako, eulim bišati. Ja tako, kad se oženio Abdurrahman al-Auf, pa kaže, oženio se, pa kaže poslanik sa seleme, onaj, barekallahu leke, eulim bišati. Da li što nam da bereketa vama, jel tako, u vašem životu, da bude hajr, kaže, za kolje makar napravi velimu, napravi svadbenu gozbu, makar, tako što će zaklati onaj ovce, tako. Također su prenosi od Džabera, jel tako, kad je oženio stariju onaj ženu zbog svojih sestara, da mu rekao barakallahu leke, ali leke, jel tako, spominju se ova dva ista čestitka. Prenosi tako također kad je poslanica obilazio svoj nakon što se oženio, da su žene znale i drugi one, da je narod znao i drugi izgovore govoriti. Ne samo barke la leke, ali hajri va bereke, ala hajri od ajrin. Znači, znači su govor da bude s hajrom, da bude bereketa, da bude na fakke, da bude finog života među vama. Znači, čovjek ako bi dodao na ovu žen barke la leke, dodao i drugi dio, tako druge izraze, ne bilo tako zgorijeg, nego je to smatra se od sunneta, jel tako? Ali ola Allahum barek, fihima, barek, alihima. Jel, barek, lehuma, fiši, blihima. Da je došao, kada je Salija radijallahu ta'ala ženio sa Fatimu, ja tako kaže, nemoj ništa dok ja ne dođem, pa je poslanik sa Seleme donio njima dovu, pa kaže čak da danima bereketa na fakke lijepog života i da im da bereketa u njihovom porodu, njihovoj djeci. Pa je usunete da čovjek doda i kaže, ako budete imali porod, da vaš da bereketa u vašem porodu, ne samo da se zadrži na njih dvoje. Jel tako? Zato kaže, ako bi čovjek dodao na ove dove, ne bilo štetno, niti bilo suprotno sunnetu, Allah što najbolje zna. Osma čestitka za novorođenče. Čestitka za novorođenče. Kad se nekome nađe dijete, onaj, da li se čestita? Kažemo, nije prenešeno da je poslanik salasa nikome čestitao novorođenče. Nekom kome je došlo dijete, nije prenešeno od poslanika salasa da ikome je čestitao. Ono što je prenešeno je tako, onaj, da mu donesi ljudi dijete i onda on uzme tahnik, to je da uzme šurmu, sad vaći šurmu, onaj, da dijete dok je odmah posle poroda se stavi u usta, da to bude hurma, da dijete okusi onaj hurme. Tako. Međutim, prenosi se selefa da su oni znali jednim drugima šta? Čestitat, jel tako? Ali jednom kod Hasan al-Basrija došao čovjek, pa je drugom čestita, kaže, pa kad mu je rekao, kaže, nek ti bude od koristi, čestitam ti ovoga konjanika, muđajda koji se rodio. Kaže, kako ti znaš da neće biti neki obični čoban, da neće biti magarac, da neće čuvat krave, da neće čuvat koze, šta ti znaš, šta će on biti? Šta ti znaš, šta će on biti? Znači, čestitka nije potpuna. Jer ti kao već odredio šta ćemo biti, a nema u tome kad si ti rekao šta ćemo biti, to nema tu i dovi. Znači, ako hoćeš čestitat, znači poslanik sa lala se nije čestitat. Ali ako hoćeš čestitat, onda učini da čestitka ima oblik dove. Pa kaže šekrta vahibe, ovurke leke, fime uhubi, vobelega šudavu, orzikte birrehu. Pa kaže da budeš zahvalan onome koji ti je tako poklonio to dijete. Misliš na Allah Dželešanu. Kaže, odalaš onda bereketa da imaš i da bude to dijete pokorno tebi i tvojoj, da bude pokorno tebi i tvojoj ženi, da bude pokorno Allahu Dželešanu. E to sad ima oblika, je li tako? Prije kod nas, kaže, sad se rodio, kaže, ti vojnik se rodio. Kako je? A? Bilo je kod nas, oni koji živili blizu, dobro, možda je negdje bila, uglavnom bili su, kaže, a ako se rodila ženo, kaže, rodila se konobarca. Je li tako? I rodila se pevačica, rodila se repa, vrena i tako dalje. Onaj, kako je dova to da se rodi lepa? Allahu mustafa.
Hoće Hasan al-Basri da kaže, ako hoćete već da čestitate, onda učinite da čestitka ima šta svoj, jel tako, oblik, da ima oblik, dove na ljeti i odmah odreli šta će on biti, jel tako. Ili da kažeš, Allahu mubareke na lijeke, vala umetu Muhammedin, jel tako. Pa kaže, ako hoćeš da radiš, da bude bereket u njemu, da bude pokoran tebi i da bude od koristi Muhammedovom sallallahu sallam umetu. Ja tako, da bude koristan Muhammedu sallallahu sallam umetu. Ako hoćeš reći da čestita, onda to reci u obliku, obliku dovi. Onaj, našto kad je pitanje, nakon toga slijede imena, ali to nije ni to od naše teme direktno, nadjevanje imena, da li imena koja je tako, su jedna od imena Allaha Đelešanu, da li možemo čovjeka nazvati Rahman, ili možemo ga nazvati Malik, ili možemo ga nazvati tako nekim imenima. Što se tiče poslanika, da li možemo nazvati imenima poslanika ili nadincima poslanika, da li možemo nekoga nazvati Muhammed Ebu Qasim, ili možemo nazvati nekoga Ebu Isa. Da kažemo, on, ti zoveš Ebu, Ebu Isa. Pa kažemo, ima imena koje je mekruh nazivati onaj, primjer ko što Islam ima. Ima li slava u vašu kući? Nema. Neku dotiču. Ima li mana u kući? Nema. Tako da neka čovjek može zapasnu nekakvu nezgodnu situaciju. Ja tako. I da kažeš, ima li frita u kući? Ima. Pa da nazoveš, ima li blisa u kući? Ima. Ona pa ljudi nazivaju nekad imenima džina i ona, ne znam, ko nas bio na fakultetu, imamo Hannas. Znači što tamo istočnja, ovaj, Pakistan, Afganistan i šta ja znam, Bangladeš, tamo vidu, da i konja je dođe, nađe se deda, otvore mushaf i deda zažmiri i šta potrefi, koje ime potrefi, a to uzmu tu te dva, tri riječi, to se zove, tako zove. Ona, ono me ime Zahe Basaji Atani, ono me Lafuru Rahim, ono me Iselu Ehle Zikra, ono, znači nema kakvog imena nemaju, to je nevjerovatno kakvi imena imaju. Jel tako, svakak imena ima, Allah mu stane. Što se tiče nadjevanja imena od životinja. A imamo li to prisutno? A? Naprimjer? A? Ne, možda kad mi nazivali ljude naših bosanskih imena, možda bi bili nezgodni. Ali Hamza? Hamza lava? Lejs lav? Usame lav? A? A imamo Himar? A? Jel nemamo? Ima, možda kad nekom, pa biramo životinje koje su šta, sakr, sahadi i tako dalje, lavovi, tigrovi, neki koji su od hrabrosti. Ali ako čovjeka kažemo himar, konju, tako dalje, onda bilo možda nezgodno čovjeku. Jel tako, Allah mu stane. Ona, ili imena koja ona, imaju ružno značenje, kao što je Harb, zove se, ime mu Rat, ime mu Asin, ime mu ona, Nepokorni i tako dalje. Ona, ne, Srbi imaju do fina imena. Radomir, je li ružno ime ili je fina ime? Ratko. Ratko. Ovo je Ratlaho, evo. Je li Ratobora? A Rodoljub? Dragoljub? Vuk? Lavnostar. Imamo neki, došlo u izmišljenim hadisma, ili vrlo slavnim hadisma, određene situacije u kojima se spominje čestitka, međutim kažemo ona je zbog izmišljenih hadisa, ili zato što nije došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ili tako dok ništa nije došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kažemo nije sumnjeno u takvim situacijama da se čestita. Primjer, došlo je da se čestita posle jela, kad čovjek završi jelo, da mu se čestita, henijen, merijen, prijatno ti bile, tako dalje. Znači, nije ništa došlo od poslanika, sada sam da se čestita nakon jela, a spominje se u hadisu. Isto tako, kad neko bude bolestan pa ozdravi, također se spominje onaj, da je poslanik sada se čestitao na ljudima na ozdravljenju. Kad isto tako, spominje se ako čovjeka pogodi bilo kako dobro, prođe ti dijete dobro u školu, ti mu čestitaš. Onaj, ne znam, bilo šta kaže, vojne sabe hajrun henetehu. Kaže, kad god kako neko dobro pogodi, ti njemu čestitaj. Jel tako? Također kad čovjek kaže uđe u hamam, onaj, da mu se čestita, kad izađe iz hamama, da je kao
riješio se nekakvi svi tegoba i tako dalje. Znači ovo je par situacija, koliko smo nabrali 4-5, onaj koji je došao u izmišljenje hadisma, onaj da se čestita ljudom i kažemo od toga nije ništa došlo ispravno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Allah šanu najbolji zna. Molim Allah šanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas, kad sretnimo sa Allahom šanu, a i metak djeca neće biti nama od koristi. Zakum Allahu hajde.